Novo mesto za uživanje i fotografisanje. Posle Sombora i Beograda, skulpturu Pauna od cveća dobio je i Niš. Postavljen je na travnjaku iza zgrade Dečijeg kulturnog centra u parku Čair. Radi se o umetničkom delu ateljeja koji je uspeo da izvede jednu kompleksnu stvar i da izradi u cveću na armaturi uz sistem kap po kap jednog pauna koji će predstavljati od sada simbol našeg parka Čair, pa zašto ne i simbol čitavog grada Niša. Pauna je postavilo i obezbedilo javno komunalno preduzeće Medijana. Ova životinja je simbol dugovečnosti i ljubavi i dobar znak za uspešne odnose i posao, kaže direktor Dragoslav Pavlović. Paun simbolizuje duhovnost, prosperitet. Paun je životinja koja se jedina od životinja pojavljuje u Bibliji i predstavlja po tim duhovnim normama i besmrtnost i večnost. Skulptura Pauna noću će biti osvetljena kako bi što duže ulepšavala park i bila sačuvana od vandala, postavljen je video nadzor.